Na jednoj strani vas veličaju, a na drugoj strani vas jednostavno podcenjuju. Bili smo jako širokog opusa. Uzor su nam bili sedmorice mladi. Pa kaže, to su neke materije. Šta će ti polomiti noge? To je bilo strahota. U toj negativnoj refleksiji prema njoj potvrđuju da su važni. Showtime. Sve do kraja sveta, daleki planeta, sa tobom bih išla ja. To je bilo inače tako nevino vreme da je sve bilo atrakcija. Da samo noge pošalje na binu, već bi imala uspjeh. Novo se dešavalo i u rock'n'roll, tako i u folk muzici. Breda treba da bude apsolutno nedodiljivo. Izgledala je, ajmo reći, malo opuštenije. Ona je i sad najlepša od svih. Te pesme su i danas aktivne. Potpuno su svi bili protiv nje. Svako može da istrči jedan sprint, ali maraton, malo ko, pogotovo u show biznisu. Osjetila se ta pozitivna energija i to je naravno urodilo plodom. Ja sam u njenoj pojavi pre svega videla humor. Pričala o Jugoslovenstvu i o tome kako mnogo radi. Točno je znala što želi. Uhvatila ih je bila brenomanija. Ja sam prvi put otišla sa Brenom i sa društvom u Guču. Gdje se god pojavi, to je bilo potpuno ludilo. Moj san traje već 35 godina. Ja još uvek sanjam. I kad sam buda sanjam, sve do kraja sveta, daleki planeta, sa tobom bih išla ja.